I evo, posljednjih desetak, možda malo više minuta današnjeg jutarnjeg programa posvetit ćemo jednoj lepoj temi. Jeste da nam je školstvo u problemu, da nam deca od četvrtog razreda pa nadalje idu online, a i ovi mali su ni tamo ni ovamo, što se kaže, podeljeni po odeljenjima i po grupama. Za studente da ne pričamo, i oni su već od početka godine online. Ali opet, kada je obrazovanje u pitanju, to je živ sistem koji mora da se menja, mora da se prilagođava, mora da se prati, da tako kažem, aktuelna situacija. I stvarno mi je zadovoljstvo da Niš dobija još jednu mogućnost i još jedan pravac u kome će se deca školovati. O tome koji je to pravac i koji je to novi smer koji će svi oni koji završavaju sada osmi razred moći da od ove godine upišu, pričat ćemo sa direktorkom najstarije i prve Niške gimnazije, Stevan Sremac, gospođom Jelenom Milošević, kojoj želim dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala, bolje vas našla. Kažem, svi ovih dana pričamo o tome kako će deca da idu, gde će da idu, šta će da rade, a vi uvodite novi smer. Ambiciozno mora da se prizna. Hvala najlepše. Nije aprilska šala, iako je 1. april, je živa istina i u suštini smo jako ponosni na sve ovo. Ambiciozno, naravno da, i to nije nešto, ako se sećate, obećala sam vam prošlog puta kad sam gostovala u emisiji da ćemo, da postoji naznaka da dođemo nekim novim povodom, lepšim povodom i da u suštini dolazimo onda kad za to zaista postoji adekvatan, valjani razlog. Evo, gde ćete lepši razlog? Jeste školstvo u problemu, jeste da se svi, ali kad kažem svi, pritom mislim i na nastavnike i na decu i na roditelje i na školsku upravu i na ministarstvo, znači svi faktori u okviru obrazovanja su u problemu u tom smislu da pokušavaju da nadoknade izgubljeno, da se snađu ovim novonastalim okolnostima i to za sada funkcioniše, nadamo se, odlično. Ja bar nekako smatram da to jeste tako i to ću uvek napomenuti da je školstvo jedan od retkih sistema koji funkcioniše od početka, još od prošle godine, negde otprilike u ovo vreme, funkcioniše izvanredno. Ali to nije razlog da se stane, jer jednom trenutku i sve ovo mora da stane i ova korona jednom neće biti ovoliko aktuelna tema. Nadamo se da ćemo se vratiti normalnom životu i da ćemo nastaviti tamo negde i da negujemo i da govorimo, da negujemo te prave vrednosti i da govorimo o tim pravim vrednostima. Upravo za te školarce, osmake, koji su sada trenutno na nekoj vrsti prekretnice, jer to jeste ta prva možda prekretnica, smo, eto, ovog puta ekskluzivno obezbedili jedan divan novi smer. Jako se ponosimo njim, jer je to nešto do sada, bar na ovim prostorima, nešto za što se do sada nije čulo. Od prošle godine zažive ovo specijalizovano odeljenje, ovaj smer. U Srbiji 4 gimnazije su ga dobile. Beogradska, Novosadska, Kruševačka i Kragujevačka. A od ove godine, eto, mi možemo da kažemo da smo u prilici da objavimo, da imamo jedno novo odeljenje. Sada dolazimo do toga koje je novo odeljenje, to je za scenske i audio-vizualne umetnosti. Odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za scensku i audio-vizualnu umetnost. Tako je. To znači da će se od 1. septembra u Nišu, u Stevanu Sremcu, školovati neke moje nove kolege, buduće, neki novi glumci, neki novi ljudi koji će... Neke nove javne ličnosti. Pa, znate kako, postoji ta vrsta predrasude kad se čuje. Uvijek se čuje ono, to je marketinjski trik, znate i sami, da se uvijek čuje uvijek ono prvo, scenske. I uvijek misle, aha, to su glumci. Ali i audio-vizualno. Naravno. To je, sada dolazimo i do onog drugog, upravo ovo što ste vi rekli. To će biti i pozorišni, i filmski glumci, i režiseri, i reditelji, scenografi, montažeri, tonci, i tako dalje, i tako dalje. U suštini svi oni koji su vezani za javni život, odnosno za javni nastup, svi kreativci budući. Ja pritom moram negde da istaknem i da naglasim, jer postoji ta bojazan kod roditelja, šta sada, sad je taj trenutak kada treba presuditi, treba odlučiti, jer ipak to je sada umetničko odeljenje, to jeste,
s jedne strane, ali s druge strane oni nisu lišeni onog gimnazijskog opšteg obrazovanja, zato je to i jeste gimnazijsko odeljenje, specijalizovano odeljenje u okviru gimnazije, u okviru koga će se pored ova dva krucijalna predmeta, a to je jedna scenske umetnosti, druga audiovizualne umetnosti, izučavati i svi drugi predmeti koji su tradicionalni u gimnaziji. Dobro, to ostaje i dalje društvena delatnost, ili tako? Tako je. S obzirom da je gimnazija Stevan Sremac poznata još kao nekada opšteva, kako beš, obrazovno-vaspitna organizacija društvenih delatnosti Stevan Sremac. Tako se zvalo u moje vreme, šta da rekim. Kakvu će prohodnost oni imati za montažere, za te tonce koje ste pomenuli i sve to? Tu treba i elektrotehnika, tu treba i elektronika, tu treba i prirodne nauke. Ajde, ovi scenaristi, scenografi i to, njima treba nešto treće. Znate kako? Morate da budete vrlo široki. Jesmo, upravo se takav i program, plan i program je takav, da se uopšte ne radi o tome samo da su u pitanju uže stručni predmeti, zato vam i kažem, ako su mislili da će se lišiti i matematike, i biologije, i geografije, i fizike, neće. Svi ti predmeti su prisutni, doduše u nešto redukovanom obliku, ali su svi, apsolutno svi predmeti koji su neophodni, još jednom napominjem, za opšte obrazovanje prisutni. Tako da, jer dolazimo upravo do toga šta će se desiti nakon četvrte godine. Ukoliko, znate sami, to su deca. To je jedno neprocenjivo blago, nešto što će poneti, to što će sve naučiti. A šta će oni odlučiti nakon četvrtog razreda? Možda se odluče da odu na potpuno drugačiji smer, da se drugačije profilišu. Sa polaganjem državne mature to će im biti omogućeno. Tako da, ovo je samo jedna dobit, jedna mogućnost više, jedna način, mogu sutradan da upišu Fakultet dramskih umetnosti, mogu da upišu druge, jer imaju, upravo ste to i pomenuli, imaju računarstvo, informatiku, imaju matematiku, imaju biologiju, imaju hemiju, imaju sve te predmete, sve će to naučiti na jedan tradicionalni način, uslovno rečeno tradicionalni, onako kako je to naviknuto kroz gimnazijsko obrazovanje, ali s druge strane dobit će nešto mnogo više, jer na ovaj način oni će kroz teoriju i kroz praksu, jer to je ono što je sada akcenat, je upravo na tim praktičnim vežbama, oni će praktično biti osposobljeni sutradan za ono što im sledi. Evo konkretno, sami ste pomenuli na početku našeg razgovora, vaš posao i koliko bi to značilo vama možda, eto ne znam, to vi bolje možete da mi kažete koliko bi vama to značilo da ste vi lično imali taj period gde ste mogli da se nadovežete na to neko znanje iz gimnazije. Dobro, ja odmah da kažem ovim klincima koji razmišljaju, televizija i mediji nisu baš neki mnogo isplativ posao, tako da idite vi na pozorište, na režiju, na te stvari, manite se televizije i novinarstva, bar u ovim sadašnjim uslovima. Ali ono što vi treba da im kažete, to je koja je procedura da se ovo odeljenje upiše. Znamo da postoje posebni prijemni iza, kako vam se zvaše odeljenje, nije lingvističko, nego filološko, za specijalizovana sva odeljenja. Uvijek idu testiranja pre onog završnog ispita. Zna li se nešto ove godine, da li će to biti online, da li će biti realno, fizički, onako, u učionici, u sali ili negde? I na šta ta deca da posebno obrate pažnju ukoliko žele scensku i audiovizualnu. E pa ovako, probat ću sve to da sažmem, pošto nam je i vreme neprijatelj, probat ću da sažmem i da objasnim. I ove godine, kao i prethodne godine, u ovim novonastalim okolnostima, ono što je evidentno i ono što je činjenica, to je da će biti online prijava u periodu od 12. do 15. 16. To će biti poseban portal koji organizuje Ministarstvo prosvete i njihova online prijava za polaganje prijemnih ispita u tim specijalizovanim odeljenjima. Za one, u aprilu, da, u aprilu. Za 10 dana, znači nemaju mnogo vremena. Pa ja mislim da su se negde odlučili s tim, zato i govorimo o ovom novom. Mi, pored ovog odeljenja, imamo još i, naravno, pomenuću i to moram da istaknem, imamo dosta specijalizovanih odeljenja. Čuvamo jedno već naše tradicionalno filološko, zatim nemačko bilingvalno odeljenje, zatim od prošle godine, čime smo takođe jako ponosni, imamo interesovanje veliko, geografsko-istorijsko i sada odeljenje za scenske audiovizualne umetnosti. Znači, 4 specijalizovane odeljenja. Prijava je tada, polaganje je između 7. i 16. maja. Ta će biti polaganje. E sada, ostaje da će polagati na tradicionalni način u školi domaćina, odnosno kod nas. Pod, naravno, poštovanjem svih epidemioloških mera, kao što je to bilo i prošle godine.
i da će onda, kao što je bilo, na osnovu svega biti sabiranja tih rezultata, rezultata konkretno sa prijemnog, sa završnog koji će imati i naravno uspeh i škole koje nose. I na osnovu toga će biti formirana konačna rang lista. Koji će se predmeti polagati za konkretno? Polaže se 20 učenika primamo. Ta specijalizovana odeljenja su tako ograničeni broj upravo zbog bolje posvećenosti, jer sva ta specijalizovana odeljenja imaju taj ograničeni broj učenika. Polaže se test iz opšte kulture. Srpski jezik, naravno, muzička kultura, likovna kultura i istorija. S tim što su mi rekli, to je nezvanično, da će razliku u odnosu na prošlu godinu, to je ono što treba da stigne kao zvanična informacija, u odnosu na prošlu godinu razlika će biti ta što će postojati jedno pitanje otvorenog tipa koje će nositi nekih 40 poena, na osnovu čega će se upravo ocenjivati kreativnost učenika. To je to otvoreno pitanje. Dopiši, uradi, dopiši priču, da se vidi upravo koliko su oni kreativci, a ne samo znam, ne znam, čisto reproduktivno znanje. 240 poena nosi test, 120 je za prolaznost, odnosno 50%. Mi ćemo, naravno, kao što smo organizovali, jer već je u toku pripremna nastava, online naravno, nažalost, za filološko je završeno, trenutno je u toku za nemačko odeljenje i za toga ide geografsko-istorijsko i ostavili smo ovo kao poslednje, jer prosto tako je, prijava je u toku. Sve informacije možete naći na sajtu, na našem sajtu. Sve podatke smo stavili i testove od prethodne godine. Sve neophodne informacije koje naravno interesuju roditelje i učenike. Tako da i postoji poseban mail pripremne nastava PNGSS gde se prijavljuju da bi im pomogli u pripremi ovog prijemnog ispita. Jeste da je epidemija, jeste da je sve, ali opet ljudi vole, mame i tate vole, i deca bi volila da makar uđu unutra i da vide kako izgleda ta gimnazija. Jel imaju mogućnosti da dođu ovih dana, da se raspitaju, ne zovemo ih sad baš da grunu odjednom njih 100. Ali jedna je stvar kad listam online, a druga stvar kad pozovem telefonom ili popričam sa direktorkom, sa nastavnicima, sa nekim. Nažalost, sada ne, moram to da vam kažem. To je... U pravu ste potpuno, ja se sećam svog prvog utiska kad sam ušla u školu, ta monumentalnost koja vas očara i negde ta ljubav na prvi pogled koja se rodi onog trenutka kad otvorite ona teška vrata kad uđete u školu, ali to je sada nemoguće, naravno, sve je prevedeno, sve je online, ali se nadamo ako se bude... Ali može i telefonom da se pita ako je nešto neće. Ne samo telefonom, znači kompletno i putem maila i telefonom, sve što treba. Mi smo napravili odličnu komunikaciju sa osnovnim školama. Oni imaju svoje timove za profesionalnu orijentaciju, sa njima smo napravili, naši profesori drže Google Meet sa zainteresovanim učenicima. Znači sve vreme ta komunikacija postoji, jedna je intenzivna, intenzivna jako, i što je najinteresantnije, znati sami o čemu govorimo, o kojim generacijama govorimo, o onima kojim su okrenuti društvenim mrežama, tako da smo im se okrenuli i na taj način, putem Instagrama, putem TikToka čak, i tako imaju i komunikacije, imaju priliku da vide na taj način, ali to uživo očekujem i mi. Ono tradicionalno naša otvorena vrata valje će se desiti ako se to niko ne može da zna, ako se jednog dana, ja ću ipak zadržati, stavit ću kad se vratimo, a nadam se da ćemo se vratiti pa ćemo moći da dobiju sve informacije uživo. Ja se iskreno nadam da će se makar prijemni, ne makar nego da će se prijemni ovaj prvi kvalifikacijon držati kako treba, ali u svakom slučaju pozivam vas da nam informaciju o tome date, što se kaže, što ranije, da bi mogli i osmaci da se... Za sada, ono što je zvanična informacija, to je da će prijemni biti uživo u školi. To svakako, znači, za sada. I nadamo se da će to ostati, kao što je bilo i prošle godine. Prijava ide online, a prijemni ispiti u školi. To je zvanična informacija. Znači, to mogu odmah da vam potvrdim i da vam kažem. Za sada, ukoliko, naravno, to niko ne može da zna u nijednom trenutku, sve ovo ne promeni. Gledamo pozitivno. Ali ja računam da će ostati tako. To je nama jedna velika organizacija, ali naravno, s druge strane, cilj nam je da dobijemo, vratit ću se opet na početak, neke divne mlade kreativce, jer
bez obzira na to što kažu, završit ću tako, želim da završim optimistično, bez obzira na to što kažu što je došlo neko novo doba gde deca ne čitaju, gde im je ubijena kreativnost, gde su potpuno, gde su postali introverti, zatvoreni u svoje male zajednice gde je korona svemu tome doprinela, okrenuti društvenim mrežama, okrenuti isključivo jedino toj vrsti komunikacije. Ja verujem u kreativnost i zaista imala sam priliku milion puta da to, da dobijem potvrdu za takve stvari, da kao škola budemo ponosni na svoje kreativce i sada u ovim okolnostima. Evo, skoro su nam učenice osvojile nagradu za, u koje je evropski, za evropski dnevnik koja je organizovana, eto, u ovim novonastalim okolnostima, kažem još jednom. Tako da verujem da će se to nastaviti i da ćemo imati jednu divnu saradnju, jednu divnu priču koju ćemo moći da vam ispričamo sledeće godine kad tu budemo generaciju ispratili već. Nećemo mi čekati pisar. Sledeću godinu. Vidjet ćemo se vi vrlo brzo jer imamo još da pričamo i o filmovima koji se snimaju kod vas i o mnogo toga. Samo ću na kraju da vas zamolim da mi kažete jedno odeljenje audiovizualne i scenske delatnosti. I koliko ovih drugih? 8 odeljenja ove godine upisujemo, s ponosom to mogu da kažem. Znači, od prošle godine, evo ovako, imamo tradicionalno 2 odeljenja društveno-jezičkog smera, 2 odeljenja prirodno-matematičkog smera i istovremeno još 4 specijalizovana. Filološko specijalizovano, 24 učenika, nemačko bilingvalno, 30 učenika, zatim geografsko-istorijsko, 20 učenika i od ove godine odeljenje za scenske i audiovizualne umetnosti, 20 učenika. 8 odeljenja ove godine. 4 tradicionalna i 4 specijalizovana. Sve informacije na sajtu ili telefonom. Prijavljivanje od 12. do? Od 12. do 16. S tim što će tu biti preklapanje za one koji, jer uvek imate one koji se plaše, pa žele uživo, pa 15. i 16. je prijavljivanje u školi. Eto, informacije za sve koji imaju osmake u kući i koji eventualno razmišljaju o gimnaziji Stevan Sremac. Mnogo smo probili termin, ali neće mi kolege zameriti. Ako mi zamere, onda me nećete vidjeti sutra ujutru. Jelena, hvala vam najlepše na gostovanju.